Kad sam se probudio, bilo je negde oko pola jedan, 15 do jedan. I žena viče, ti ne čuješ ništa. Ja tu, a čuo sam neku galamu prethodno. Prethodno toga. I onda posle 20 minuta uleti policija tu i šta je bilo, ko je bilo. Se čuli, kažu, ulazite u kuću, ovaj pobi pola sela, a vi se šetate. Rekao, šta se šetate? Ja izašao u vešu na kako sam spavao. Celu noć su bili tu dosta policija, helikopter. Evo sad čujemo da je lociran kao u Kragujevcu negdje taj. Da, upravo je stigla informacija da je uhapšen kod Kragujevca. Jeste ga poznavali? Pa znao sam ga tu kao dečaka, živi na brdu gore na Varovnicama. Njegov otac je vojno lice, a baba mu je tu i šepšana, peša s kuće od nas tu. Dobrila ova, Žolova. To je njegova baba. A, da. I ima kuću tu na Varovnicama, baš na samom radaru s leve strane tu. Živio je sam, čujem jutro su od ljudi. Imali kao neke porodične probleme, pa sad odelio se do oca, dede, od koga već. Znači ga lično ovako sam ga vidio par puta, ne znam dečaka šta je, ko je i to. Kažete da su policijske snage tokom cijele noći bila? Cijele noći, eto, od 12, pola jedan, jedan je to već bilo, sve to puno. Možda 50 kola je bilo, i helikopter, i tu, i ovamo, i tamo, i svuda. I u svaku dvorište pretresali. Poznajete li možda nekog od ovih koji su nastradali i ne. Ranjeni? Nisam čuo nikog od poznatih ko bi bio ubijen ili ranjen. Znam dosta ljudi, ali ne znam šta je, ko je sad u pitanju. Pamtite li neko nešto ovako ovde? Nešto, bilo je u toj velikoj Ivanči u opštini na danas pre par godina i kod nas je to više nije dešlo možda. Eto, 45. 60. godine tu kod nekog Duda, kod Zvonare je streljano 5 ljudi, ali to je bilo ratno stanje i tad je bio poslednji zločin taj koji mi pamtimo tu naši ljudi i to. Drugo, strašno, šta da kažem? Plako sam celo. Sa svom tom decom, sa narodom i s tom drugom u Beogradu što se desilo. Ali kako da preživiš ti to sad? I ja jutro spušao tu imam ovce preko puta da ih nahranim ovim. I s tvoje dvorište ti neko ne da da izađeš. Nije neko. Pravo su ljudi koji ne daju da se šretaš tu i da što kaže, pucat će u neko. Ne znam što da kažem. Bilo vam je ograničeno kretanje dok on nije uhapšen? Pa ne znam, ali nisam izlazio tu samo do ovdje do kapije da vidim šta se dešava. Ništa drugo nisam. Mogu da, ne znam šta da kažem, dokle je to stiglo da tako živimo. Strašno, što možda izazove to još da neko napravi tako glupost kad ima take dece i taj. I to sve što i na televiziji, i filmovi, i igrice, i deca vidu svašta i narod kao nezadovoljan, a zadovoljni su svega i svačega. Nema ko da pokosi dvorište, a oni se šetaju po putu i pucaju. Ne znam šta da kažem, ne može to, ništa nisam svestan, situacija koja tu do... Koliko dugo živite ovdje? Pa tu sam od rođenja, koliko živim. Tu sam se rodio. I malo je selo, bilo je nekad u mojom generaciji 40 djece u jednom odeljenju, sad nema 20 u jednom učionici i to 4 raze u jednom učionici da uči deca školu. Šta da nauči? Kome priča učiteljica? Prvom ili drugom ili četvrtom razredu? Neću da pričam ništa. Hvala vam puno. Sve za svega, ali ne može, to je... Ne znam šta da kažem. Nema nas niko, eto, tu je bilo 1000 ljudi, sad nema nikog. Dalje narod poludio, pošašavio ili koliko. Ti mladi ljudi šta hoće od života, ne znam. Radio sam nekad pod nadlicu da bi preživio i imao nešto, da stvoriš i da uživaš, ali ne možeš. Ne možeš ti od naroda, živiš od... Ne smiješ izađeš na ulicu, eto, unukica ne smije da je izađe, ide u prodavnicu da je pošaljen za hleb, kako da ide? Kako da ide? Kad vozi ko ludak, tu i bez dozvole i sa dozvolom i neregistrovan i registrovan i ko je, ne znam šta pričam, uopšte, to je strašno.